ova oblanda se pravi iz dva dela, tako da ću ja 7 jaja razdvojiti na žumanca i belanca. Žumancima dodajem 200 g kristal šećera, pa ću ih mikserom umutiti i odneti kratko na paru kako bi se pasterizovala. Mutite žumanca minut 2 i ona treba da vam izgledaju ovako. U šerpu smo sipali vode, otprilike nekih 1,5 do 2 cm i sad ćemo sačekati da provri. Pošto nam voda provri, malo je smanjimo kako nam ne bi baš iskakala napolje iz šerpe i stavimo drugu šerpu. Bitno je da dno ove gornje šerpe ne dodiruje vodu. Ovako ćemo ostaviti žumanca uz povremeno mešanje, samo toliko da nam se zagreju kako bi se pasterizovala. Evo, posle nekih 5 minuta žumanca su se zagrejala i šećer se otopio. Ostavit ću još nekih 30 sekundi i dovoljno je. To je to, žumanca su nam gotova. Dok se žumanca hlade, pripremite ovako 250 g margarine ili maslaca i ostavite na sobnoj temperaturi kako bi omekšao. Ova žumanca se brzo ohlade, posebno ako prebacite u drugu posudu. Ja to nisam sad radila, ne žurim. Ako žurite, slobodno prebacite. Dodajemo prethodno pripremljeni maslac i mutimo sve zajedno. Prvi fil smo završili. Za drugi fil, osim 7 belanaca, potrebno nam je 200 g šećera u prahu, 300 g mlevenog keksa, 2 kašike kakao ukoliko je jači ili 3 ako je slabiji. Belanca prvo umutimo blago mikserom, a zatim dodajemo šećer u prahu i mutimo sve zajedno. Belanca nije potrebno da umutite onako kao kore kada pravite, dovoljno da ih ovako zapenite. Dodajemo keks. Ups, pa dodajemo kakao. Kakao ćemo prosejati. Sve zajedno možete da umešate, a i da umutite. I drugi fil smo završili. Oba fila podelimo na dva dela i mažemo neizmenično oblande. Ovaj keks fil stajanjem hoće malo da se stegne, zato što keks upija svu tečnost i zavisi će od toga koliko je keks suv i koliko su krupna bila jaja. Tako da ako vam se desi da je fil nešto tvrđi i neće da vam se razmazuje, slobodno uspite malo mleka ili vode i sve izmutite. Pošto stavimo i peti list oblande, preko stavljamo blago opterećenje i ostavljamo da sve kako bi se povezalo i steglo, a to je neki sat vremena i već može da se posloži.